Svesni smo da je prerano bilo kakve ocene davati, ali vi ste sigurno postavili određene zadatke. Prva je utakmica, na kraju krajeva Tanas Kurajić je u zoni pokazao neke dobre igre. Vi ste danas predstavili dva tima i poslali poruku fudbalskoj Srbiji da ste startovali dobro kada su utakmice u pitanju. Pa dobro, jeste, upravo ste. Nama je bio cilj danas da proverimo neke stvari koje radimo na treningu, da probamo da uspostavimo neke principe igre na kojima insistiramo. Protivnik, nažalost, nije bio spreman u tom nekom fizičkom smislu da nam odgovori, ali dobro, videli smo ono što smo u principu i hteli. Rezultat je najmanje bitan u ovom periodu. Bitno je da, kažemo, probamo da definišemo neke stvari koje radimo na treningu, da se nametnemo u svakoj utakmici koja je pred nama. Tako da kažemo, ovo je tek prva i imamo još mnogo posla. Ono što smo videli, a što sam čuo, tražite, to je brzi pas, da se igrači dosta kreću, a toga je baš bilo. Jeste malo i ovo hladno vreme pa ih je teralo, ali sveukupno smo videli jednu igru po ovako lošnom terenu, dosta novih momaka, delovalo je dobro. Da, na tome insistiramo, to i radimo. Sad problem je veliki teren, hoćemo da to ubrzamo, tu igru maksimalno sa što manjim brojem dodira, da probamo da neke stvari jednostavno rešavamo na terenu. Međutim, kažem, teren nas je malo nemogućio, ali u ovoj fazi priprema koje se mi sad trenutno nalazimo, gde, što kažu igrači, ono, noge su teške i tako dalje, umor je evidentan, mogu da budem zadovoljan sa prvom. I ono što lični moj utisak, prefiks pojačanja su ovih 7 fudbalera i opravdali. Ja mislim da će Radnički u njima imati nove vrednosti. To se svi nadamo. Nadamo se da će tako i da bude. Većina je iskusni. Jeste, prva je utakmica. Oni su tu došli da nam pomognu i mi njima i oni nama. Dobro rade, dobro se ponašaju. Za sad je sve kako treba, tako da nadamo se uspešno proleće.